crni, ajde igram e6 i time nudim onda c5. Sada sam ja igrao, da vidim kako će on to izigrati sada. Skakač f6, g6 da igram, ili da igram d6. Ajde igrati ću nešto da ga probam zeznuti malo. I sada je 5, to je taj štos. Da vidim kako će on to, ja g6. Dobro, sad ćemo igrati neke zatvorene pozicije koje meni baš ne odgovaraju, ali šta da se radi? Ne možeš imati sve u životu. Ajde ovako. Ajde ovako. Ajde ovako. I sad. Da idem u rokadu ili da napinjem stvari. Ajde idem u rokadu. Ovo držim, ovo ne može mi igrati, ne može igrati F5 za sada. Da. Sad me on tu nešto gnjavi. Vidim kako će to izaći. Ajde ovako. Ako će on uzeti, onda ću ja plasirati negdje na crno polje, malo ću ga iznjaviti. Imaću jakog lovca, odnosno skakača protiv lovca. I sad da vidim kako će on to sad izigrati. A, ide u to, znači, dobro. I sad da skakač na d4. Ja ću tu. Tako je. Pa mislim da imam strašno uporište i ako ja zamijenim, znači, mog. Ajmo ovako. Moj lovac jači od njegovog ovog. Ništa, idemo otvarati. Biće mi ideja da možda mu gurnem B4. B4. Aha, što da ako ja to uzmem? Ajde, ja to uzmem, da vidim šta će on. I sad igram ovako. Ja ću mu dati ovoga da mu pokvarim strukturu. Aha, on će to ovako. Ajde, ja ću tu. Pa ću, aha, napao mi je ovoga, vidi, vidi. Vidi, vidi, veni, vidi, vici. Moram pripaziti tu malo, ja očito. Ajde ovako.
ovako. Nisam izgledao nešto ja tu izvoj, iako sam mislio da stojim dosta bolje. Ovo je dobar, ali on dominira linijom. Evo vidite šta znači top i šta znači linija. Otvori linije, brate, plinije. F6, šta će? Ako on vrati, ja ću tu sad. Prijatelj, možda lovac E5, možda. Šta je ovo? Ovo ja ću tu. Ja ću lovac na E5. Što će li on tu žrtvati nešto? Hoće li on žrtvati nešto? Ja sad prijetim u stvari dama H4 nešto. A šta je, zeznuo se. Nije vidio ove štos. Nije vidio ove štosića. To je bila glavna prijetnja. Nisam vam rekao da ne bi čuo. Treba je vjerojatno lovac F4, sam očekivao. Pa eto, šta reći, mislim, imam tu problema, ja ne mogu ja to baš dobiti, on je možda tu čak aktivniji ovog topa, ja sam LF4 bio ključan potez, ja bi vjerojatno to bio lovac F4, uzeo pa na šah, kad uzme, ali gnjavi me s ovim šahovima, tu moram paziti šta radim. Moram paziti šta radim, dam F6, pa top E8. Ali dobro, dobili smo partiju, ja vas pozivam i dalje da pratite mene na mom kanalu i da naravno lajkate moje partije. Pozdrav, do sljedeće partije i doviđenja.